gosti. Želim da vas pozdravim ispred predškolske ustanove. Naša je Jasna. Za školu je stasala 2011. 2012. godine. I to treba preostaviti. Predškolska ustanova Naša je radost svake godine ispreće još jednu generaciju u školu i iz tog razloga tradicionalno obeležava završnu priredbu predškolaca. Polazak u školu predstavlja veliki izazov i jedan novi početak deci i roditeljima. I s tim se zahvaljujemo. I s tim se završava jedan najbezbrižniji period života. U vrtiću su proveli bezbrižne dane, divne trenutke, pravili mnoge nestašnike, igrali se, pevali, družili i radovali. Svakom novom danu sve ima svoj početak i kraj. Svi zajedno delimo radost i ponos i sreću. Često su odlazili u matičnu ustanovu na druženje sa vešnjacima. Ovom prilikom u ime vaspitačice i dece se zahvaljujem svim vaspitačicama i radnicima predškolske ustanove Naša radost na srdačnim gostoprimstvima. Takođe u ime vaspitačice se zahvaljujemo celom kolektivu osnovne škole u Bajatovcu na divnom druženju i posebno učenicima koji će nam upotpuniti našu završnu priredbu. Sada ćete vidjeti samo mali deo onoga što su uradili i učili, ali ne brinite, mnogo veći važan deo nalazi se u njihovim glavama i srcima. Pozdravite naše predškolce, buduće prvake, jednim velikim aplauzom. Zamislite, ovaj mi izbog kaže da ne
Ma dobar je on, svi su gađali u metu, a on pravo u prozor. I staklo se razbilo. On kad šutne loptu, on je ne šutne u gol, nego na krov škole. Jednom kad je Mirko bio golman, direktor je slučajno pogledao kroz prozor i video Mirka kako stoji na stativi kao gol na jednoj nozi. Joj, pa šta da radimo više sa Mirkom? Ovako više ne može, Bože, šta da radimo? Ja Mirka više neću da trčim, to ću da se kažem, nije lepo na ovakav drugu vratu, da već sam ukrasno. A te još moram godi da ne trpi, ne da sam u svoj godi, to mi je vrlo se avione da pravi na to. Sjajno, prema. To je dobar predlog. Pozajmi tu svoj čarobni štapić i svoj pištol. Zamahnut ću. I vratit ću ga u krevetac kao da ima 2 ili 3 godine. Bravo! Bravo, može! Jeli, sine, s kim to pričaš? A, ništa, tata, učim da se preizvitujem. Hajde spavaj, kasno je, laku noć. Mislim da je ovo bio san, ali izgledalo je nešto stvarno. Pa dobro, bio san ili ne, ja sam obećao da ću biti dobar. Neću šansi ti zidu na škole, neću cepati korice i učit ću. Da li mi verujete? Verujemo ti! Svako od vas će postati džak, ali u srcu sačuvajte jedno mesto gde ste dolazili često. Poslednji put, zajedno, odigrajmo igru i pesmu radosti, jer mi smo vaspitači deo vaše mladosti. Gde je desno, gde je levo, napred, nazad, gore, dole. Sada će vam pokazati naša deca u koreografiji koju smo vam pripremili. Uživajte! Od prvog dana kada smo započeli druženje, trudila sam se svakodnevno da zabeležim neke naše momente. Ovo što ćete odgledati je jedna divna prezentacija gde su zabeležene neke naše divne uspomene koje smo uspeli da zabeležimo fotografije. Da se pola učenosti imam čvarku u glavi.
Zostałam z tego za starego mestu. Nie wracimy, czyli pensy na mnie, piszemy wolne pompki. Znaczy, nie mam błąda. On będzie miał za pół paru komponentów. Sve mi glava boli. A mene sve noge bole, a znate li vi kako su oni teški? Ništa im nisam uradila, a on je me po cijelo dan šutirio mojim tankim nožicama. Imam ideju, hajdemo svi, a gde je to? Ne znam. Pa kako baš ne razumiješ da kaže, kako mi još najstavno da gažeš, ni sam ne znam gde je to mesto. Pa nema ti pojma. Ajde se sakrijemo pa se vidimo šta će da bude bez nas. Hajde, brzo idemo. Zvonilo je, sad će dođu, brzo. Šta je ovo? Ovo nije moguće. Šta sad ne radimo? Gdje ima tabor? Sunđe je nema. Nema naših klupa. Nema ni kreze. Nema ni naših stolica. Šta sad radimo? Ovo nije moguće. Možda smo mi krivi što nema ni tabla, ni sunđera, ni klupa, ni stolica. Kako mi? Privitali smo klupe, stolice. Gađali smo se kredom i sunđe. Prevrtali klupe i pisali po njima. Nismo se ponašali kao pravi džaci, to moramo priznati. Priznajemo! Više se nikad ne bismo tako ponašali kad bi se vratila stolica, kreda, klupa i tabla. Stvarno, obećavate? Obećavate!